Za koji dan utihnuće školska zvona? Tamo gde još nije, počeće dugo priželjkivani raspust. Ovo je vreme kad se po ustaljenoj praksi i prigodnim programima obeležava kraj jednog u nizu obrazovnih ciklusa, obeleženih predanim radom učenika, nastavnika i svih onih zaduženih da školska godina protekne po predviđenom planu i programu. U sećanju će ostati kiše, vejavice, snežni nanosi koji su mnogima otežavali put do škole i nazad. Podsećamo vas na zimsko druženje sa osnovcima iz Radeše, sa kojima smo jednog jutra putovali od sela kroz šumarke do škole u kilometrima udaljenom Ljubavištu. Prisustvovali smo i probi kazivanja balade Omer i Merima, koju su spremali za predstojeći 71. rođendan škole. Onda smo obećali i naravno obećanje ispunili. Došli smo da ih čujemo, vidimo i naravno pridružimo se slavlju u čast institucije koja s ponosom nosi ime Nebojše Jerkovića, revolucionara i jednog od začetnika obrazovnog procesa u posleratnoj Gori. Mati sakala da židujem na gurbe dvo ponedevnik. Takov je adet, žene mnogo gledaje na tija, nije ne. Još sabe ne ponovo ponedevnik stanala. I ja sam se razbudim rano. Nekoa tresajca vljegla vo mene, som bi vrat što će idem na gurbet, što će vidim Beligrad, ama će možem da rabotam, kuća da ga deksam. Som Trnav. Mlade idet, stare se vraćaje, starka našlje, mlajne sta ostajlje, dboj stare, prtlje pobodenom. Trpi gora, jadoj ne kažuje, pesma puje, glas gi zaginuje. Vikni goro, glas da ti se čuje, zažgaljuješ i galjina muje. Vikni goro, pesma da se puje, dostati se kinatice tvuje. Vikni goro! U školi se nastava održava na srpskom jeziku. To je razlog što je ustanova s jeseni 99. posle 50 godina rada izmeštena iz Dragaša u Ljubovište. Trošna i dotrajala zgrada u selu je nedavno zamenjena novim prikladnim objektom zahvaljujući donaciji turskog Kfora. Škola je nova, higijena na zavidnom nivou, međutim, da bi bilo u skladu sa savremenom nastavom, nedostaju kabineti, tehnička pomagala i još mnogo toga. Ne čekajući da se steknu svi uslovi, učenici i nastavnici marljivo rade, a rezultati ne izostaju. U meni cvile duše miliona, moj svaki uzdah, svaka suza bona, njihovim bolom vapje i ište. I svuda gde je naša duša koja, tamo je meni, otačbina moja, moj dom i moje rođeno ognjište. Naša škola je bašta gde cveta najlepše cveće. Došli ste na mestu gde sviće najsvetlija zora. Da narod koji ima najbolje škole, prvi je narod u svetu. Ako ne danas, a ono će sutra biti. Vaše prisustvo ovde uveličaće naše veselje. Time dokazujete da uvek na vas računamo i da se na vas sećamo. Sećanje nije dužnost, već razumnost ličnih osećanja. Thank you.
Iako u sredini kakva je gora, gde meštani ljubomorno neguju običaje, tradiciju, specifičan govor, a nastavu pohađaju na srpskom jeziku, sačuvati identitet i pritom biti uspešan i nagrađivan. Kažu da je u pitanju spoj inovacije i tradicije. Da je to moguće, potvrđuje i kazivanje narodne balade o Meri Merima na goranskom jeziku, koju je za ovu priliku priredio nastavnik srpskog jezika, koji je u originalnom tekstu balade našao mnoštvo sličnosti sa tradicijom i običajima gore i njenih žitelja. Ova je nedelja loše suma i sum sumuala. Mlatna reka zidoj od kuća mi rasturila, no kuća mi legla i deca mi udavila. Hasana Ginice, sve i svo zdravije. Ode me se da ga poleme Hasana da. Crna kukajca vo dvor da mu kuka, mati da mu se slogavi, oca damla da mu ga uči. Ah, brate, brate, srce vam i bojskina, duša vam i ga izgore. Za tebe komarće presećem, lice čiskopem, oči čizvadim. Bez tebe bevden da ne vidim. Mladost, sokinatice će mi projde, će ostanem, ne se mužim, sve ljudi da me špota. Polako te i sabur učinite, rane će mi projdet, iako mi se golemi. Pogoljema rana mi je na srce, zašto da sam naginica ne došla da mi rane polja. Dok guli mežani, zajedno čeljec mi činale, pedeca mi rodila, jedno dete maksamo paljepka, majčice mua, sestice mila. Kad idete doma, gi rečite, da ne me čeka, ni vam moja kuća, ni vam moja rodbina, neka se vrati. Ej, ljudi, kad čula oja Kasnaginica, su lice bilo na zemlju utrila. Panujeći, su duša se odvojila. Od golema žalost i dert srce ih a ja sam se trudio da Hasanaginicu prikažem stvarno na našoj, po našoj verziji, ono, po goranskoj verziji, da se vidi kakav je bio položaj žene kod nas ovde. Jer ranije je bilo, mi znamo, ženi da se kaže idi i ona je morala da ide. Tako i Hasana ga postupio sa svojom suprugom. Folklor i tradicionalna nošnja Goranaca sastavni su deo školskih priredbi. Međutim, to nije jedino čime se mogu pohvaliti u školi Nebojša Jerković. Činjenica da je pečalba predodređena najvećem broju onih koji će izaći iz ove škole, pa se predavači trude da učenici dobro nauče jezike koji će im olakšati život u zemljama u koje se ranije ili kasnije upute za poslom. Tradicija naša da smo po tradicije pečelbari, međutim činjenica je da dosta naših ljudi ide preko granice, tamo rade, tamo žive, što nama daje zadatak da se uključimo u te moderne tokove pa da našu decu pripremamo. Jedan od vida pripreme naše dece da se uključe ovaj moderni tok jeste izučavanje stranih jezika, što je bilo i prikazano na našoj priredbi tu. Domajna lipsta guta, pasanka puta. Imamo engleski jezik kao osnovni glavni strani jezik i imamo nemački kao izborni strani jezik. Nemački izučavamo od 5. do 8. a engleski od 1. do 8. razreda. Mi kao vaspitno-obrazovna ustanova radimo izuzetno ozbiljno. Moje kolege, svi, ceo kolektiv radi na tome i
primetili ste da pratimo savremene tokove. Primetili ste i tehnološki kako smo sve to ispratili, primetili ste kako su deca to odrecitovali, kako su deca bila pripremljena i idemo napred. Znači, sam logo Hajde da učimo i da rastemo zajedno mnogo govori o tome. Logo za ovu godinu je bio Hajde da učimo i da rastemo zajedno. Hoću da kažem da je to poruka svima oko nas i nama. Uprkos izazovima, škola u Ljubavištu nastavlja 7 decenija dugu tradiciju. Svečanost povodom dana škola je prilika da se najuspešnijim đacima, pedagozima kao i bivšim radnicima koji su svoj radni vek poklonili ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi dodele priznanja. Kada sam dobio poziv od strane direktora ove škole da prisustujem ovom veličanstvenoj proslavi dana škole, 71. godine dana škole, kao penzioner veoma radostan i osjećao sam se veoma ugodno što nisu zaboravili na nas stare radnike koji smo dali veliki doprinos, pogotovo posle rata. Jer u ovoj sredini gori, posle rata, ostale su određene škole bez stručnog kadra. Ovo je jedan skroman poklon vama od našeg poznatog pesnika Veseli Hamza, to su dve knjige, i od našeg poznatog pesnika Sadika Idrizi Aljabaka. Bila je ovo prilika da se uprava škole prigodnim poklonom zahvali i našoj kući zbog činjenice da smo medijski podržali i njihove napore da istraju na putu znanja. Za uspešnu saradnju i za buduće saradnje, ovo je sećanje na našu goru. Ja vam se zahvaljujem, u svakom slučaju ovo me je prijatno iznad svega iznenadilo, a čini mi se da će i meni biti ova obaveza da u nekoj od ovih knjižica nađem još poneku temu vezanu za ovaj kraj. Apsolutno, slažem se. Hvala vam još jednom.